Mi smo sada imali javnu raspravu, da tako kažem, sa korisnicima budžeta, a pozvat ćemo i ljude i građane da se uključu u tu javnu raspravu, s obzirom da smo i nacrt rebalansa i nacrt budžeta za 2022. godinu već postavili na gradski sajt i ove godine će vjerojatno biti zbog epidemioloških mera javna rasprava online, ali svako ko ima interesovanja, moći će da se uključi u tu javnu raspravu i moći će da vidi kakav je budžet planiran za 2022. godinu. Pored toga, mi redovno izveštavamo i odbornike i javnost i o izvršenju budžeta. Sada će na sednici u petak da bude izvršenje budžeta devetomesečno, pre toga je bilo šestomesečno izvršenje budžeta, imamo završni račun, usvajanje budžeta, rebalans, dakle, kontinuirano izveštavamo i javnost, onaj koji je naravno zainteresovan, i odbornike o izvršenju budžeta, o stanju budžeta, o rebalansu i usvajanju budžeta za narednu godinu. Po budžetskom kalendaru, priprema budžeta za narednu godinu počinje u proleće tekuće godine i mi smo naravno sve to poštovali, slali smo budžetskim korisnicima uputstva, neke projekcije kako će budžet izgledati u narednoj godini. Imamo nacrt budžeta i od strane Ministarstva financija, imamo još neka otvorena pitanja, ali nadam se da će do usvajanja budžeta u decembru za 2022. godinu ta pitanja da dobiju odgovor. Ovom prilikom smo predstavili i treći rebalans budžeta za 2021. godinu. Pošto je godina takođe bila obeležena COVID-om, imali smo razumevanje prema budžetskim korisnicima i skoro sve, a mogu da kažem i sve njihove zahteve smo usvojili i odobrili, i što se tiče prenamena budžeta i što se tiče nekih dodatnih zahteva, tako da je ovo bila laka rasprava jer su, kao što ste mogli vidjeti, korisnici zadovoljni. Odobrili smo mnoge zahteve i školama, i vrtiću, i ustanovama kulture za kupovinu opreme. Dakle, mnogo opreme i mnogo toga što je falilo ili što će koristiti u radu u narednoj godini su dobili, dakle, i kompjutere, ne znam, frižidere, zamrzivače, u okviru vrtića, osavremenjavanje kuhinje i tako dalje, tako dalje. Odobrili smo novac i za dodatno sređivanje putne mreže, fali 3 miliona dinara za putnu infrastrukturu za održavanje, da bi završili sve one planove koje smo imali, to je asfaltiranje nekih ulica. Još milion dinara smo dodali za nekategorisane puteve, treba još neke puteve ka selima, kao što je selo Zaskovac, da sredimo. Odobrili smo 4 miliona dinara za most u selu Rosovci. Odvojili smo 25 miliona dinara za kupovinu hotela Stadion. Da li će to biti dovoljno novca, vidjet ćemo, jer je javna licitacija, ali mi kao grad želimo da učestvujemo u toj javnoj licitaciji i ja se nadam da će 25. novembra ipak pokazati da je grad Pirot vlasnik tog prostora, u stvari da ćemo to kupiti. Učestvovat ćemo i na licitaciji za zemljište na potezu Vrela. Prodaje se zemljište od 1. maja na objektu, odnosno na zemljištu na kojoj je objekat Subnora, ali bez objekta. Učestvovat ćemo u licitaciji za to zemljište. Mislim da su ti objekti itekako potrebni gradu i ja bih voleo da grad postane vlasnik. Ako pogledate kompleks Stadiona, mi smo tamo vlasnik čitavog kompleksa sa pomoćnim terenima. Gradimo tamo i otvorni plivački bazen, sagradili smo zatvorni plivački bazen, imamo mini pitch teren, gradimo teren sa veštačkom travom i taj segment hotela Stadiona i parking ispred hotela nedostaje gradu i zbog toga ćemo da odvojimo novac, rekao sam 25 miliona dinara je odvojeno ovom rebalansu i to su prilike glavne stvari što se tiče rebalansa budžeta. O budžetu za 2022. godinu ćemo sigurno još malo da raspravljamo i mi interno, da vidimo koji je to maksimum prihoda, a da bude realan, koji su to rashodi koje možemo da prihvatimo. Ima mnogo zahteva budžetskih korisnika za 2022. godinu, mnogo ideja, mnogo projekata, treba izabrati prave, a imamo ograničene resurse. Koliko god imamo novca, imamo mogućnosti da ih plasiramo u te projekte. Ono na čemu sam ja insistirao je kod budžetskih korisnika finansijska disciplina,
ako smo 2021. odnosno ove i prošle godine imali razumevanja zbog situacije, pa mnogo njihovih zahteva za prenamenu usvojili, to sigurno nećemo raditi ili ćemo biti mnogo strožiji sledeće godine. Ako nešto planirate, onda to i realizujte. Mi smo ih pomalo razmazili ovih godina jer smo, njihove prenamene stalno usvajali i izdvajali dodatne sredstva za njihove potrebe. Izdvojili smo i dodatno sredstvo u rebalansu za sport, negde oko 4 miliona 800.000 dinara i tu je potrebno možda sagledati sledeće godine na drugačiji način, jer su sportske organizacije takođe korisnici koji stalno traže, stalno iznova traže više novca i moramo i tu da vidimo dokle je granica.